Sa zadovoljstvom mogu da kažem da su radovi na školi završeni, sve je spremno za početak drugog polugodišta u ponedeljak. Viši razredi od 5. do 8. kreću u prvu smenu od 8 časova, a niži razredi od 1. do 4. kreću u drugu smenu sa početkom od 13.30. Prevoz za učenike, putnike je dogovoren po ranijem redu vožnje, kao i te radova. Radovi su završeni, škola je jako lepa, čista, sređena. Mi kažemo, ovo je naša stara, nova škola. Jako smo zadovoljni, tako da mislim, nadam se da i đaci biti zadovoljni kada dođu u svoje klupe.